Mate je rođen 2010. godine. Posle 9 meseci ustanovljeno da je slep. Imao je prilikom rođenja zapušene jetrene kanale. Posle smo krenuli u školicu za slepe. Dobio je sa 4,5 godine moždani udar. Teži oblik na levoj strani. Posledica je epilepsija, za koju još nije pronađena adekvatna terapija. I sad u avgustu je imao operaciju levog stopala, pošto je krivio. Nova dijagnoza je cerebralna paraliza. Matija ide i školu neku pohađa, recite nam. Školu u Zemunu Veljko Ramadanović za slepe i slabovide. Ovu godinu preskačemo zbog operacije, pa se nadamo od sledećeg septembra da nastavljamo. Krenuo je baš da napreduje i šetao sam i jeo i većinu stvari je po kući teo sam. Pa u početku nam je pomagala opština, pa su nam uplaćivali dodatnu podršku po 10.000 za kiriju da imamo, da bi se Mateja tamo školovao. Međutim, sad je to sve obustavljeno, muž je trenutno ostao bez posla, tako da ne bi sad i ove godine mogli sve sami to da isfinansiramo. Pored Mati imate još decu, pa i... Imam ćerkicu 16 meseci. Mateju čeka kontrola tek za 6 meseci. Treba da nosi longetnu svako veče. Prvo mu je data pogrešna, pa smo to ispravljali. Ukoliko nestane na stopalo, bit će ponovljena operacija za koju nije garantovan uspeh. Ljudi dobre volje se uvijek nađu da pomognu. U pitanju je Katarina Spasojević, koja se odazvala pozivu da bude organizator i da nam pomogne. Reci nam, kako je uopšte došlo do kontakta sa malim Matijom? Pa njegova mama mi se javila jedno veče. Ja sam inače neko ko uopšte ne otvara poruke na Facebooku kad je neka nepoznata osoba u pitanju i koja to onako iskulira. Međutim sam videla da piše da li bi htela da pevam na nekom humanitarnom koncertu. To su bile neke prve reči i ja kao ajde da otvorim to jer to stvarno otvaram uvek i uvek se odazivam takvim stvarima. Naravno da sam pristala, da je kasnije krenula priča i o tome da pravimo mi humanitarni koncert, što naravno nisam mogla da odbijem uopšte. I tako da sve je uglavnom zakazano. Pored mene odazvali su se pevači iz Zvezda Granda Marko Kostić, Marina Stankić, Stefan Petrušić, ovaj naš sugrađanin, Novica Starčević, Miloš Milutinović, Željko Pop, sviraće orkestar Darka Glišića. 8. decembra je koncert u 20 času u sali Vuk. Cena ulaznice je 300 dinara. I nadamo se da to nije mnogo našim sugrađanima. Da li si ranije imala možda ovakve neke koncerte? Pa imala sam koncerte gde sam bila pozvana da pevam, ali ništa nisam organizovala, tako da mi je ovo sad